A u svetu fotografije, gde jedna slika može da ispriča priču jače od 1000 reči, priznanja stižu do onih koji umeju da svet pogledaju drugačijim očima. A upravo takav pogled prepoznat je i na međunarodnoj sceni, gde naš umetnički fotograf Pavel Surovi osvojio čak 3 medalje. Sa međunarodnog takmičenja Euro Circuit 2026 u Portugalu stiglo je zlato za Groficu Batori, srebro za Mariju Magdalenu, dok je portret Zorka nagrađen bronzom. O umetnosti, inspiraciji, uspehu i o tome kako se iz rodnog Kisača stiže do velikih svetskih fotografskih scena, za naš program govori nagrađeni Pavel Surovi, srpski umetnički fotograf. Dobar vam dan. Dobar dan. Ako možemo odmah da primetimo, nalazimo se u sjajnom okruženju. U sjajnom društvu. I to sve nagrađene osobe. Da. Pored mene je Grofica Batori, srpska ratnica, i za mene je i Marija Magdalena. Znači, evo ovako dočekujemo ovaj prilog. Za mene je jako ponosan sam i srećan sam što sam mogao da osvojim ove nagrade, jer kada umetnik iz Srbije pobeđuje, onda i Srbija pobeđuje, a to je znak da ova dela su potvrda mog kontinualnog rada koji sam započeo još 2021. i kad je bilo vreme korone i kad su se tada prve muzeje i ideje javile i tako su nastala sva ova, kako bi sam rekao, fantasmagorična i bića, i kraljice, i ratnice, i sve. I tako sam stvorio jedan novi svet koji na vizualan način, koji spaja i modu, i narodne nošnje, koji spaja i budućnost, i prošlost, i koji spaja jednu simboliku, i koja priča, lokalna priča koja je uspela da prelazi granice i državne granice, uspela je da dođe skoro na sve kontinente i to je za mene velika čast da mogu ovako na jedan dostojanstven način da kulturno predstavljam Srbiju u svetu. Možete da nam razjasnite jednu stvar. Da li vi slikate ono što vidite ili slikate ono što zamislite? Pa, ideje dolaze, to je jako važno. Znači, ja kad vidim neki predmet, mogu da kreiram celog modela ili ideju koju sam zamislio ili neki deo nošnje koji spajam, a onda dolazi vizija i nadogradnja, a puno stvari i na setu kada radimo, menjamo, domišljam i tako dalje, ali ta ideja koja se rodi u početku, ona je nosilac te priče. Stvaram, kako bi sam rekao, preobražujem, znači, i narodnu nošnju i etnografske kostime u neku svoju viziju, u neki svoj svet i u tome je i, kako bi sam rekao, i vrednost ove umetnosti koju prepoznaju širom granica, jer je jedna univerzalna, jer svako u svetu kada vidi moju fotografiju, vidi na njoj kraljicu, ratnicu, groficu, anđela, gejšu i to je ta univerzalnost s kojom ja komuniciram. Oni tek onda u drugom delu vide tu ideju, znači vide ideju, onda vide simbole i počinju da se zamišljaju. Znači ove fotografije jesu estetski, kako bi sam rekao, privlačne i to ih valjda i u toj velikoj konkurenciji od 2-3 hiljade fotografija koje su na takmičenju izrazi, ali ono je samo prva ta fizička i estetska privlačnost, onda tu ide, onda dublje kad se vrate njoj, onda ona sama počinje da priča tu priču, ljudi se zamišljaju zašto je stavio tamo krst, zašto je stavio tanjir, zašto je stavio krunu, zašto ima mađ u ruci i to je taj dijalog, kako ja govorim, dijalog sa narodima, dijalog sa gradovima i to uspeva i ove nagrade jesu potvrda, ali umetnost koju sam izmislio, kako kažete, u rodnom Kisaču, malom mestu, potvrđuju da svetske ideje mogu da se rode bilo gde na svetu i to sam uspeo da ovako iz malog sveta, kako da kažem, očarim svet i da su prihvatili tu estetiku koju sam izmislio, koja je jedinstvena i koja
ima za ulogu da prezentuje kulturno nasleđe Srbije. To je jako važna stvar. Narodne nošnje jesu naš identitet, ali ja transformirašem i sublimiram narodnu nošnju i kreiram nekog lika i on postaje, ili devojka postaje ta protagonistkinja koju sam zamislio i upravo ta publika u svetu žiri vidi prvo tu protagonistkinju. Onda počinje da pita odakle je ta nošnja, da li je to kostim i tako nastaju sve te dijaloge. I evo, 5 godina uzastopno ove fotografije pobeđuje i to je jedan kontinuitet i potvrda mog rada. Upravo to vidimo. Vaši modeli izgledaju kao da su izašli iz neke druge epohe. Koliko traje priprema za jedan model od ideje, scenografije, kostima do pritiska na okidač? Pa, ideja može da se rodi jako brzo. To je onako, kako bi sam rekao, ideje imamo. Ja unapred uvek pripremim 40 ideja da imam gotovih. Znači, evo, šteta što ne možete da vidite iza nas, iza kamermana su 40 lutaka i odmah imam pripremljen za novi projekat već smišljenih 40 likova koji ću da fotografišem. Ali model kada dođe taj dan na set, znači da iznesemo i da dobijemo tehničku fotografiju koja je savršena, osvetljena, onda da dobijemo da model odglumi emociju koju sam ja zamislio, to je najteže. Znači, tu uvek ima i padova i kako da kažem, i pobjeda. Nekad uspemo. Znači, to je celodnevno fotografisanje. Model mora biti fizički jako izdrživ, mora da se transformiše, znači da da svoje prisustvo. I to čak i najbolji modeli iz Srbije koji su svetski moraju da uvežbavaju, da dođemo uopšte do tog izraza koji je moj na kraju izraz, nije izraz modela. I možda i 3000 fotografija napravimo, a ako imam, ja kažem, već sam dospeo do tog stadijuma, ako imam jednu fotografiju koja može da parira svetskim fotografima i u estetskom smislu, kompozicionom, ideji, filozofiji i tehničkom savršenstvu, onda sam sretan. Znači, već sam digao i ja lestvicu. Pavel, hvala vam za ove fotografije i čestitamo još jedanput na velikom uspjehu. Bio je ovo kraj našeg današnjeg druženja. Bićemo i sutra zajedno od 5:55. Ostanite uz program RTS-a i želimo vam prijatan dan. Prijatan dan.